na našu veliku žalost, mi smo jako dobro krenuli i na našu jako veliku žalost mi nismo uspjeli da privršimo školsku godinu kao i ostale škole na način na koji smo želeli. Što se tiče prakse, ona je u prvoj godini inače u okviru škole, tako da mi smo morali u bolnicama da obavljamo tu praksu, ali su svakako deca ostala uskraćena za to, tako da ćemo mi morati nekako da od septembra se snađemo da im nadoknadimo to što su propustili. Što se tiče celokupne ove situacije, mi smo naravno imali kao i ostale škole, imali smo online nastavu, deca su završila školsku godinu, odnosno određena neka deca su i popravljala i tako dalje ocene, tako da zadovoljni smo, s obzirom kakva je situacija bila, zadovoljni smo da smo školsku godinu završili i nadamo se da od septembra mjeseca da se neće ponavljati ova situacija u zemlji i u svetu.